Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Lola. Moram da se pohvalim. Pogledaj to. Čekaj, sam počeo game, nisam počeo game. Namo da se pohvalim. Još 450 poena. Grindovali smo malo ove nedelje dok nismo streamovali. Vi niste svesni koliko se ja znojim. Znači, znojim se, u životu se nisam znojao da pobedim LOL game-ove oliko. Ovaj game, pa ga posjećamo. Ovaj Seraphim game, znate da ovako, molim ljude na kolenima. Znači na kolenima, ovako, please igrajte, please, znači, svaki game je winnable. Samo imam sad taj mindset, samo da ne izađem iz tog mindseta. Znači, ne smem da izađem iz tog mindseta. Da onako, svaki game je, bukvalno sam gubio jedan game 7-1. Stari Igor, ajde da se predamo, buraz, ne mogu više. Iznerviran sam. Buraz, vratite ga ovako, zato što ljudi troluju, samo sam shvatio, ljudi troluju. Znači, moji saigrači troluju. I protivnici troluju isto koliko i moji saigrači. Odlučio sam da banujem Kaisu. Kaisa, ne znam zašto. Svako ko ima Kaisu, pobedi game. Svaki put mu ubaci u mašinicu. I... da. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se da igram proti Kaisa. Ne radi mi isti gas. Pogotovo još ima Ezreala. Kaisa vam je najveći counter za Ezreala. Mislim, najveći counter. Kaisa, overall, counter u sve. I dobra je. Fiddlesticks. Hoću Karmo da igram, ali u Fiddlesticks je nije baš najbolje. Može zapravo Milio, brat. Milio Ezreal je užasno. Ako je on roll, pikovat ću Karmu. Rasmus. Da li ću morati Guardian dodam? Mislim da se ne ide Guardian. Mislim možda. Če je ovo Fiddlesticks top? Ne, Fiddlesticks mid. Ili Rammus mid. Kad vidite to samo ne pitate, samo brate... ti čulic. Samo ti čulic. Vjerojatno će dođovati. Ako ne, mislim ne znam da bi Fiddlesticks mogo da ide. Ili je Rammus top, Fiddlesticks, jungle, a Kennen top. To zvuči... da. To zvuči najlogičnije. Ne znam zašto sam ga zakomplikovao. Mislim, zapravo Rammus... kad odem u mid-game bi trebalo da je useless, ali ne znam. Taj heroj me razbio svaki put kad sam igrao protiv njega, majke mi. Razbije me, ali ne znam šta radi heroj. Mislim, znam, ima taj neki skok kada mi se zarola bura, znaš da mi nije dobro. Gonski, ajde vidimo Gonski, da li igraš Ezreala? Da li igraš Ezreala često?
Gonski me slagao, brat. Ili je boosto, ili... Stari, ne znam. Ne znam da li ga boosto je neko. Bata igra Evelyn, Talia, Jarvan, pa Ezreal. Jeziv match history. Mislim da ga... Ima 77% winrate na Ezrealu. Mislim da on neki... Malo... Boostiđali sa Jarvan. Znaš, čudno je. Čudno je da... Mislim... Možda imaju takvi ljudi, ali ja bih generalno rekao ako neko baš to... Možda igra off-roll AD carry-a. Ali čudno je, na primjer, kad neko igra off-roll generalno, ima onako prosječan win rate ili lošiji win rate. Ali neko igra, na primjer, off-roll i ima bolji win rate nego što ima na svojim glavnim herojima. Dobro, ja ne mogu da kada, ja sam imao na Rakanu, bio mi je most played heroj, imao sam 25% win rate. Znate da sam goreo. Znači, uzmem Rakana, likovi, samo odjednom, preloš. Znači, ja ne mogu da vam objasnim to, šta su mene ljudi radili na Rakanu. Mislim, ja sam ono FFO malo gameo, ali uzmem Rakana, top mid umru. Onako, jedan na jedan, znači, onako, generalno, ja ubijem bota, da kažemo, jungler gankuje, i na drugoj strani enemy junglera gankuju, znaš, pa umre. Ako bot gankuju, top gankuju, znaš, protivnici i samo se izbalansira, znate. Buraz mene kampo enemy jungler, plus jašu moje solo lanere 1 na 1. To je 2 na 1, zašto moj jungler na njihovoj strani. Ja kao, brate, šta je ovo? Pošto ja ne mogu ništa da uradim, ono, 3 na 2. I baš mi se ono, ali to vam se desi, znaš, to vam nekad dođu vam takvi gejmovi. Jednostavno... Morate da prođete kroz te gejmove, paklene. I razumiješ, od tih 5 loših gejmova pobedite 1. To vam je bi taj jedan game da uzmete. Taj jedan game da ukradete. Pošto će vam posle doći lagani gejmovi. Znaš, to tako ide. Nekad lagani gejmovi, nekad dobri, teški gejmovi. Lagani, teški, lagani, teški, lagani, teški. I samo je bitno da na teškima ukradete par gejmova, a na laganim da dobijete te gejmove. Zato što na laganim gejmovi, kada počnete, kada se ubaci u mašinu, imate teške gejmove i gubite te gejmove i lagani gejmove bacite te gejmove. To je, braćo, nešto najgore. To je baš onako jezivo. Moram malo se fokusiram, zašto karmu dugo nisam igrao? Paz. Jel nas ovo ganku onako? Ne bi trebalo da nas gankuje niko. Ali igraju ko da žele da nas gankuju. Beži odavde, beži odavde. Opa. Sviđa mi se. Jel treba pomognemo ovoliko namorom? Dobio Filistik sa 1 na 1. Ja bi ovog stopovo. Čar mutirno pingove. Ne volim tako kad me stresiraju, znaš ono, ovako znam, pomoći ću mu, poslušat ću ga. Olik je mrtav, nije dobro. Ali da mi dođe da me bra... Nemoj da umreš, molim te, ispingovao sam, baš jako. Baš jako sam ga ispingovao.
An enemy has been slain. As I own the kingdom, so... Uci, blago. Uzeli smo ghost. Šankovali su me malo, treba nam pomoć. Jarvan on counter ganku je dosta. Mislim, on uzima sve kampove. Ali nama... Nama isto dosta loše, ali wave je sam užasan. Ali popravit ćemo ga. Ne bi trebali da mogu ovo da... Buraz! Šta je ovo, brat? Prvo me jungler gankuje, pa mid, pa jungler, brat. Sad pusti ovo da frizuje ka nam. Ali bitno je, na primjer, ovo da ne umrete. Zašto mid frizuje, donekle Jarvan mu uzu sve kampove, tako da je giga ahead. I ako ne umrete ovdje, samo ste ahead tako što ništa niste radili. A to vam je bitno. Da dobijete nešto bez ičega da uradite. To je nekad ono samo i da ne umrete. Zvuči glupo, ali je onako totalno istinit. Znaš, vidiš sada ima 20, stigo ga je totalno u kampovima, plus je 2 uspešna ganka uradio. Pošto generalno, morate da tradujete gank... Unlucky ovaj minion. To je loše. Ali ja mogu samo da mu dam najbolju situaciju moguću. An enemy has been slain. Tlači se na Nautilus ovdje, ali nije. Zeri je zapravo... Kako je tako brzo došlo? To je bilo malo brže nego očekivano. Ovdje je Nautilus, uvijek ispingujte. Znači kao support, najbitniji su vam pingovi. Tako pobeđujete gameove. Ne pobeđujete gameove na... Pogotovo u nižnim divizijama. Ne pobeđujete gameove na ono kao... Pa je se ovdje možda. Ja sam tu čisto da counter gankujem, ali nije. Lagani smo. Kako? Kapetan Quinn, brad. Kapetan Quinn. Mislim, ovo je baš loše zašto Ezreal i ja želimo mnogo drugačije da igramo lane. Mi želimo da pušamo i njih, a ne da oni nas. Au, sam udarao. I još su nas gankovali i Kennen i ovaj, tako da... Malo tužno. Ali to je šta mi igrica dala, da. Šta uradi Ezreal, zašto samo nisi basic ovo, brad? Aaaa, treba sam bežim ovdje, brat. Unlucky, buraz. Mora malo da igraš, brate, ka nama, brate. Play to us.
make our choices. Naš, ne znam šta mu je, brad. Imate ga, sigurno. Ne. Užas, buraz. Ali ispalo je dobro. Ma, brate, čekaj. Evo tebi isto jedan mjut. Ljudi misle da roamujem za džabe, buraz. Mora malo taksa, brate, taksa. Em taksa, im što brže da im ispušate wave, brate, da im pomogne. Mislim ne da im pomognete, ali ono... Da čačite malo. Znači, možete da kao... Ja ono nisam pingovao kad su mene gankovali i ono... Bata me razbija pingovima što mu uzimam 3 minjona, brate, XP-o. Bravo, doktore, mislim da ga daju ovo. Ali vidiš, on hoće sve od nas, od nas. Što dalje od nas, to bolje, vrat. Ja ono hoću da igram bot. To jest, nadam se da moj Jarno hoće bot da igra. O, ja sam mrtav. Jel to flashova? Me sprdaš, buraz. Kako me nabole. Mislim, ja sam boosted, zaboravio sam. A ne smiješ da ideš u njih, bro. Kakav je to patting uzao? Jel Hex flashova dalje dole, verovatno? Ne, prvi put igram Ezreal Karma i da moj Jarvan nije jednom došao na bot, a oni igraju full agro, da? Ode mid kula. Ne znam, ovo je baš užasavajuće. Malo sam iznerviran. Ali nema vez. Može se pobedi, ali ne znam zašto neće igra oko nas. Kao da smo mu skrivili nešto. Jel možemo mi možete Ramusa da čačnemo? Ja mislim da teško. Ajde da mu uzmemo flash ili ulti. Lik je ovdje. Čaštuli smo ga malo, ajde. Zar ne troli ovaj lik? Buraz, ali vi vidite kako Nautilus igra agresivno. Da sam ja tako igrao, ja bi umro tripod, bre. Ali bukvalno bi tripod umro, bre. I'm sorry. Uvijek želite protiv Fiddlesticksa da stavite ove wardove. Da uvijek znate gde.
We have learned as much as we have suffered. Shut down. Izudaraj mi tko šta. I da ga izbitujemo. Vidite, to su vam polacice wardova, vrate. Ovi Jaron je lep, baš lep ward stavio zapravo tu. Pošto vidi sve. Ja naložemo kokrem ovog Nautilu sada. Teo bi da skupim još 100 golda. Ali izgleda malo teže nego što je... Nego što sam... što je moguće. Ali ću sačekati nekako. Imamo sad Shureliju. Ne želim dva puta da onako backujem, uzem item, to mi nekako u solo queue mi zvuči gadno. Ali u competitive bi backovao vrat. Dobro bi stavio warda, ovo je super. Ne bi mogli mi, brate... Ne znam, želim ovog Nauta da ubijam zato što je mnogo bezobrazan, mnogo skviši. Nisam teo da... Teo sam da vidim samo koliko wardova imam. My bad. Gledaj, pogledaj ovo. Znaš, pogledaj kakav vision oni uzimaju nama. Mogu sam da pobegnem, ja mislim, ovde. A pogledajte kakav vision, znaš, kad ste behind, vi ne trebate, ne smete takav vision uzimati. A oni nisu ahead, samo ne znam kako on može da uzme taj vision, a da ne umre tri puta. Opa, objektive su up, ali teško, teško možemo nešto uradim. Kapetan Queen ne može da splituje, to je problem, zašto Ramos je samo prek. To je bro, kakvi doktori, pomeraju se. Ne, on startuje bez ikakvog lane prava. I onda backup opet po Vorda, pošto ceo moj tim je resetao, ja ću sa njima.
Nema, znaš, nema player na mapi, ne moram da budem ovdje zato što nema nikoga, su izrastao na Heraldu. Boraz. What do you see up there? Frapirao me, brate, Fiddlesticks. Never falter. Gledam da mogu da izbitam nešto ovdje, ali teško. Challenge. Više će fiddle mena da izbituje. Predaleko Ramus u tim. Moramo čekamo LeBlanc da napravi pritisak. Zašto bez LeBlanc pritiska ne možemo ništa raditi. Mislim, oni gube wave-ove na botu, gube wave-ove sad na topu uskoro. A mi tehnički ne gubimo wave-ove, ali su ovdje sigurica. Ok, vidimo Fiddlesticksa. Čim nađete fiddle-a, onda možete igrati igricu. Ovo je malo riskantno što radim. Zašto, na utru si mogu ovdje da bude na kec, ali sam bio fazono na osjećaj, na osjećaj! Kama nije, vrat. Jarvan? Bratan? Treba sam da sam bolje odigrao, ubili bi ovog lika. Fiddlesticks. Kakav doktor, buraz. Gledaj ga, trola! Debra, šta je ovaj zid? Znaš da hoću srenda, zašto? Ne vidim način kao... Buraz, moj Jarvan ne radi posao svoj, brad. Zato mrzim da igram ove... Ali ja ne mogu da verujem da lik nas dropovao 23 minuta nije nam pomogao jednom, brate, na botlane-u. Da kao šta radiš, brad? Kao de, zašto moj top ne nosi, zašto moj... Samo mi je to laganio. Još naravno Armor Drake. Što je ubit bomba za njih. U mi nemamo cool ovdje, buraz. Ja mislim da je Ramus te da mu ubi, ja mislim da mogu da mu ubi. Uff.
Imaju samo mnogo, mnogo bolji team komp od nas sad. Nije da predajem, ali ne, stvarno nisam tiltovan, samo brate imaju bolji team komp, šta da se radi. Da. Sad trenutno, znači naš, kako smo mogli da pobedimo je da LeBlanc nekako 1v9-uje i Alkvin ne može da splituje. LeBlanc, ne znam, ne radi to što bi trebalo da radi, nas su ostavili na botu, kao... Unluko maluko, da. Znaš, ovih 60 minjona što vode obojca, nisu ništa, znaš, ovo je 7-1, buraz, lik je triput korisniji. Ovaj Ramus, da ne pričam, buraz. Ja vam kažem, Ramusi me prebijaju, ali oni troluju i prebijaju me. Znači, nevjerovatno šta mi rade. I to svaki put. A ako ja dobijem Ramusa, lik me sprinu, ono nula, lik trola, znaš, onako. Moj Ramus trola. Šta radi ovaj lik? O moj bože, on je afk, okej. Okay. Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed. Gleda, kako igraj? Mislim, Fili je iza njega. Ne, ali... Totalno likovi... Vidjeli su Filosti za šanajci iza njega. I bura, samo... Samo su... Znači, zašto samo baituješ? Onako, uđeš u njega i izađeš. Ne vez, ne vez, ovaj game je bio, vrate, ceo na Jarvanu, neću lagati. Ovaj game je whole Jarvan gap. Ne znam šta je radio, ali sam izgubio. Mislim, i Ezreal je bio užasan, nemojte da pogrešno razumete, Ezreal je baš bio loš. Al Jarvan je bio... bad. Znaš, ne znam šta je uradio na drugoj strani mape, ne znam kako smo gubili na svakoj strani. Mislim da samo je bio team gap, baš su imali bolji team komp od nas. Imali su mnogo bolji teamfight komp. A u solo queue samo tima, znači, splitovanje nikad vam neće pobediti gameove. Buraz, nikad. Možda ono u high challengeru. Ili ako ste ono, mislim, ako ste ovako same skill, nema šanse da ćete ikad pobediti na split push. Verujte, napravit će neku grešku, nekoga će nahvatati. I uvek je tako, znači, ne postoji šansa da... Koliko me nešto oko, ne oko fazon, oko umnjak, ali izvadio sam svoj umnjak. I nije da me boli, nego mi neugodno, ko da raste nešto. Znaš koliko sam paranoičan. Znate koliko sam paranoičan postao u posljednje vreme. Bukvalno onako da mi raste još jedan zub, ali nema šta da raste.
Ali jezivo, jezivo, tripuje me nešto, da. Ko da sam se jezivo ugrizo, a nisam. Ali da sam se jezivo ugrizo. Drac. Drac. Gde je taj drac, Boris? Ili sam ja slep? Evo ga. Stavit ćemo ga, ajde. Teraj ga. Koji su dobri, vred? Ja nemam dobre emote, vred. Ja volim one pčelice, vred. Pčelice su mi najbolje bili. Ubedljivo. Ovo je tu. Ove tri su mi dovoljne. Lagani Kajsa ban. Ne, Kajsa samo tu strong. Vraćamo se na relaču, brate. Relaču. I chill. Pura kako ovi dreveni igrači samo izađu, brat. Izađu iz zatvora, brat. Ovaj set, što su počeli svi ljudi da igraju seta, vrat? Samo ja propustio nešto. U patch notovima. Pošto nisam vidio da su ga buffovali. Ne znam koliko je silos dobar u ovo. Odakle Panteona izvukao, rad? Odakle... How pa... How... Bata je pa, mislim, poštem, ajde, rad. Ne znam kako je Panteona izvukao, mislim i oni su malo AD, ali imaju Nidalee, ali... Izvukao Panteliju, Panteliju peti pik.
Iz kuka ga izvadio. Dobro, ajde. Možda zna nešto što mi ne znam. Verovatno ne, ali možda zna nešto što mi ne znam. Mislim, imaju realno odrazan team comp. Z-top. Kiana, mislim, ali to vam je ono solo Q-ish comp. Znači, ovo da uzmete u kompetitivu, razbit će vas. Kada možete da pričate, e, Z je ovde, ali kad je u solo Q, buraz, jedan lik zaboravi gde je Kiana. Jedan lik zaboravi gde je Z, one shot. Ni da li spear, ali ono, kad svi znate gde je tačno, kad ste stavili lepo wardove, ono, timski organizovano, mnogo je teško njima, znaš, nemaju koga da face checkuje, mislim, Alistar može da face checkuje, ali mi samo mu uzmemo, ono, uzmemo mu ulti. I bez ulti Alistar, isto, izvini, nama je, da imamo AP-a na midu, bilo bi malo bolje, mislim, ne znam, ova Vayne u Alistara, kontam da je dobro, kao možete da mu evojete double, znaš. Ali... Dobro u tankove. Mislim da ne možete da uzmete Vayne u asasina, ono. Mislim, možeš, tehnički možeš. Možeš da znaš sve. Da li je dobro, to je drugo pitanje. Ajde... Welcome to Summoner's Rift. Synopsis until it snaps. Wee! 30 seconds until minions spawn. Tu su sigurno. Those academy kids are still out there. I'll find them all. I'll save them. Pazi, brate moje, bukvalno smo videli Kianu kako je. Da napišem, brat. Bone shatter and people lie, but I can always count on iron. Koliko će ga invadovati lik nije sastavno, brat. Dobro. Šok, ja na top. They'll pay for what happened to me. Noxus, the Black Rose, everyone. Ja mislim da je Pantheon stanova minjona, baj. Ali zašto, zašto si... Buraz, hard stompamo taj trade. Zašto je počeo da beži? Bukvalno si prokovao prezdi atak. On ima nula little tempo stakova. A ja ne razumem ljude, brat. Baš je užasno, brat. Baš je, brate. Samo kažem nešto loše. Brate, tužno je. Bukvalno je tužno, brate, tužno, da lik ne vidi to. Ka, bukvalno, bilo ko, vi sad što gledate, bi primetili, brate, uha, okej, okay, nemaju ništa, a mi imamo sve. Možda bi trebali da ga koknemo. Očigledno ne. Zašto kad sa rel pogodite... Sa rel kad pogodite... W-e, uvek dobijete. Zašto ja ću sam ubiti AD carry. A Alistar ne može sam da ubije nju. Oni su kod da ni dali da će da je lane gankuje. I survived the academy. My instructors didn't.
Pošto nije na top krabici... Znam se. Kako znam, a osetim je, brate, osetim je. Nije trebao da udari to, zašto se odao sada, je topside i sad nama teži život. I fight for the lost, but mostly I just fight. Zašto? A onda bi level up. Ne znam, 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 ne znam. Fuj, brate, fuj, fuj, fuj. Excellence is measured in sacrifice. Or whatever. An enemy has been slain. The magic out of my friends and put it into me. I hate them. O, trola, trola, trola. Nije trebao, nije trebao da fleša na njega. Imali smo ga, brate, bez fleša i onda flešaš da follow-upuješ. Kako su ljudi boosted. Počnem da besnim, brat. A on ga nije ni fleovao. Ne fleo. Koliko smo imali free kill, bacio W na wave, buraz lik prso. Friends just get in the way. Pošto nikad sa Zerom, to je najveći problem. Zed je dobar heroj, ako može samo da bacite double-ove na wave-ove. Kao ono ludak, da bacite double-ove na lika. Ali ste mnogo gankable nakon što ti 20 sekundi, nakon što... Brate... Malo ću samo da ga iznabadam. Ni da li je to prva, brate... Uvek, nekako, enemy jungler je uvek prvi. Onako čudnjikavo malo. Mislim su backovali što je najcrnije. Pokuši da hack splashuje. Don't let anyone in. Never let anyone in. A ako nije backo, nije li bila sigurno to. Zato što Zaya bi ovdje backovala 100%. Ne, Alistar je backo, Burz, ja ne znam što oni radi. Znaš da ovo jezivo. Dakle, pokušajte da razmišljate onako kompetitivno, onako šta bi Liku raditi, šta bi najbolji play. I previše radim, znaš kao onako, nikad neće Liku raditi, verovatno, najbolji play. When steel crashes against steel, it's so loud, I almost forget. Al' bacila je E, buraz. Zašto? Mislim, ne mora on da komituje sad da se full tučamo, brate, nego čašćiš je za 300 damage-a, brate. Uglavnom, to ljudi ne rade u solo queue. Samo čašćite na te ljude. Al' na bot lane-u to je mnogo veći problem zašto morate da verujete svom saigraču. Da je na istom page-u kao i vi. Za čačkanje. Pošto ako jedan komituje, a drugi čačne... Ja sam, ja, meni se restartovao za minjona. Forgiveness? Never.
Everyone who's ever stood in my way is dead or broken. Samo moramo reset da dobijem. U, omaši ulti, to je poprilično loše. Ali dobro. Samo reset dobijete i pobeđujete uvijek teamfight. To vam je sa Viegom neki, ne bih rekao tip, ali kao overall. Overall, šta se šava deve? U, on nema smite. Dobro da je Alistar odišao na mene, pošto oni moraju da ubiju Viega da bi pobedali. Pošto ako ubiju, mislim da su i ubili mene, lupam. Moj Viego će dobiti reset. I želite uvijek da onako ih terate na vas. Znači želite da budete ono iza, ali budete lik ono kao... Znači iza Viega, pošto Viego mora budi iza vas. Morate da znate ono rolu u vašem timu. Nemam mnogo mane. Noxians aren't the heroes they think they are. Bekuje mi se baš jako. The armor keeps the world out. The lance does the rest. Ulti odmah, Boraz. Ali zašto je nisi ultovo odmah, brate? Ulthr... Šta čekaj? Jel nije multi? Poprilično siguran da ne može ona da ultuje njegov ult, ako onako melee range. Poprilično sam siguran, ako nije faker, ali možda može. A barem Alistara, barem nekoga, brate. Uuu, svak čas. Lepo je sve to odigrao, ali mislim ko da nije, ko da nije im ult, neko mi ne zvuče logično da ne bacite tu ult. Ne znam, odigrao je baš užasavajuće. Mislim, Alistar je dobio to, tako da nije strašno. Na papiru. Ali mogli smo da dobijemo double kill. Ja sam trebao da pogodim Q. To sam omršio, ali sam ga spasio sa ultijem i tankovanjem. Lepim. Ni da li je sigurno tako. Uuuu, huge. Zamo. Unbreakable. Turret plating will fall soon. Op, op, op. Je on to s vama? Polak. Al... Just wait.
koliko... Nobody leaves. You have been slain. I can't. You have slain an enemy. Mislim da ga imaju. Samo mute lagani, brate, nema da se raspiljate s ovim ljudima, zašto su oboleli. Bukvalno samo trebalo ih da sačeka. Ovo što je mogo da uradi, ovo što je uradio zapravo. Ne multi. Bravo, doktore. Samo pustite takve ljude, vrate, neka pišu, vrate, nek se izvrtara, oni sami sa sobom u chatu nek se izvrtara, a vi se trudite da pobedite. Novi mindset! Moraju se pobeđuju gameovi, nema više gubljenja. Gle ovog malog, brate, bez ultija kako igra igricu, a? Jer bi ja smio tako da igram igricu? Ano da ne. Nema ulti. Zapravo nije loše, zašto uzeli smo ulti pred Drake. Naš tim... Mi smo izgubili ovo? Hm? Mi smo izgubili ovo? Stvarno? Bez Alistar ultija? How? How did we do? How? Your turret has been destroyed. Can't tell if I taste metal. Чудно, baš чудно. Ovaj teamfight je čudo da smo izgubili. Zer one shotovo Viega, ne znam kako. Morat ću morati da pogledam posle gamea kako smo mi izgubili. Tim zašto mi je... Zvuči mi nestvarno da izgubimo taj teamfight. Borderline nemoguće da izgubimo taj teamfight. Ali kažem vam, jedan lik zaboravi Zeda, zaboravi Kianu. I puf, izgubili ste game. Nije baš game, ali izgubili ste teamfight. Opa. I fight for the lost, but mostly I just fight. Brate, tako, ne tako, yes! Ne tako, brate, da ga ne ubijem, buraz. Znači, ne znam što se dešava, brate. Imam prajo i moj sam potuk pre toga. Šta god. Bolji džungler. To je, brate, pojel, Alistar ne može kombo do bode, brate, i razbija me likove. A stvarno je jezivo. Shut down.
your teeth. Moramo bežimo odavde. Stavimo malo deep fusion. Neću očistiti ovaj vor zašto nestaje, tako da nema poente da ga čistite. Trust is a luxury no one can afford. Forgiveness? Never. Zer nas flankuje, brat. Ja moram da ga ubijemo. Nisam mogu da engage'am ovdje, zašto sam ubio sam Zed'a sa svojim kombom. Možda sam mogu double with flash, ali mislim da nismo dobijali to. Morat ćeš da umreš za taj ulti, brat moj. Ulti, please! Oh my god, on ju samo umrlo. Mnogo teža game. Kažem, ovo mi je solo queue teamcom, imamo samo gori teamcom. Nas neće flashao, ali nije mi ni war da flashujem, zašto treba da sačuvam za teamfight. Ne znam kako mi gubimo ovaj teamfight. Nije da smo samo useless, samo imamo useless. Imaju samo mnogo bolje heroje nas, ja mislim da to. Ovo je nevjerojatno. Ne znam, ovaj Pantheon Buraz imao je last pick, vidio je sve, brati, i lik je došao i izabrao. Šta ću da uzmem? Pantelija, Buraz. Pantelija, Yoichi, brat. Kao šta je dobro ovdje Pantheon? Ne znam se koji je beskoristniji, Set ili Pantheon. Everyone who's ever stood in my way is dead or broken. Isu Hrist. Forgiveness? Never. Mi se ne možemo pobjerimo više. Enemy
They have better comp happens next. Ne možemo, ne možemo povijem, ne znam. Unplayable. Baš se osjećam kao da sve vrijeme igramo even, ali smo bukvalno toliko je teško da onako 3000 golda behind smo, samo zato što zbog heroja. Ne, mislim, ne znam kako ovaj lik je. Ovaj lik je pick, imao last pick, brate, izgleda, rekao je, brate, Pantheon. A oni imaju... fuj! Da je Malphite uzao, bilo bi triput bolje, brate. Nešto, brate. Ramus, evo, Ramus! Da smo uzeli Ramusa, ne bi mogli igrati igricu. Al, znaš, u protivničkom timu lik round 5-u je, brate, Ramusa. Rasmusa, brate, laganog. Dobar, bio sam na giga win streaku, moralo je da se desi da izgubimo, znaš. Ajmo Aramče, jedno nismo dugo. Dva, nešto mi se ne igra, da. Aramče bi čačilo. Live and die by the blade. Welcome to the League of Draven. Šta si igra na Dravenu? Naravno neko dođuje buraz, naravno neko dođuje kad dobije, gledajte sad ću dobiti nešto. Ja sam stvarno dobio Kleda dva puta za redom, brad. Uuu, Jace. Molim ti mi, znaš da, pokušavam da uđem u onu aplikaciju, da mi pokaže samo šta Jace ide, idu... Dobio sam brain freeze. Samo da vidim, brate, šta ono kupuju, bre. Stvarno ne znam, Jace-a nisam igrao, mislim, godinama, bre. Kojim godinama? Sigurno, brate, godinama. Ne, kao ono, niste vidjeli drugara, razumeš, dva mjeseca, kao nismo se godinama vidjeli, bukvalno godinama nisam igrao Jace-a. Imaju Nidalee.
Aj, Guardians Blade, ajde da čačtamo, da vidimo. Ima nešto što eksplodiramo, bro. E, ovo tu, ovo je dobro. Ne, čekaj. Ima žurka da bude. Ili je to neki drugi skin? Sada ima neki skin koji me onako konfete mi eksplodiraju. Bum, bre. Daj pare. Koliko para? 5 dinara. Mala dila, mala deva, to je zato što nemate ono... Nemam to kad se nakupite itema da imate tako. Opa. Nemoj mene, brat moj. Ne, nisam ubio nikoga. Op, gle, snipe, snipe! Uuuu, okej! Nisam mislio da će gubiti, jer... Okej! Ne. A ne znam da li je war da bacim, brad. Da bacim pot. Uff, sam malo. Dobro. Čekam svoje ove pare, brate, za kombo. Dobro, sad dobijamo malo više. Malo po malo. Dižans, buras, verujte mi, posle. Kada čuknete nekoga. Kako sam nabao troje? Čekaj. On ima 6, ja nisam video! Kako sam ga krsnuo nikad gore. Čekaj, snipe. Hoće mu ubije, bolest. Morao sam dobro, bre. Šta, idu Duskblade i... Šta su obilde? Idu Duskblade, prvo se Duskblade, poprično sam sigurno, onako 90%. Magdu, jeste, to me pogodilo, jeste. Shut down.
Koliko, bolje, a ja sam adiktovan da pogledam uvek koliko sam para zaradio od ovoga. Majke mi, zašto meni je to najgore? Ja ne bi mogu nikad igrati midi ili tako neke heroje što imaju ove... Zašto sam uvek, da li sam dovoljno pojena zaradio? Čekaj... A ovaj minion je navuko na... Minion je navuko na mene. Uuu, bio sam greedy, treba samo Nautilo se dodarim. Bio sam greedy, priznajem. Moram kasam, to sam provalio u Aramu, ja mnogo ne kasam, znaš, onako odigram kao optimalno. Bura, samo krak, samo ona lisica, brate, iz Dore. Samo kradi. Teju, što je prošlo? Za malo? Skinuo sam mu shield. Dost. Brate, mogu da vidim zašto ljudi Jace igraju, baš je zabavan. Hoćete snipe? Mogu sam flashom, ali imam previše para za... Sam ga omašio, ne da bok. Znam da posle, kada dobijete dovoljno cooldowna, imate... Možete dva Q da bacite. Naprimjer, sad mogu bi još jedan Q da bacim. Na drugom itemu tad počinje zabava. Tad počinje the fun stuff. A treba da bacam QA, ne treba da bacam EQ. Manje im date vremena da reaguje. To mi je dao tips and tricks clowni. Gledajte ovako, se spremni, Čekaj, što je ovo, buraz? Gledao, kao Q? BAM! A? Okej, sad po svaku EQ dobijem 29 poena. 29 golda, izvinjam se. Malo po malo postane mnogo. Uuu, što sam je prediktovao flash, to je najcenje. Bez prnje sam planirao to.
Ali mislio sam da neće pasti na to zašto nije flashovala još uvijek. Ali me uhvati u mašinicu. Au, obojca nas džuko. Okej. Au, biljka me zablokirala. Treba bi da umrem uskoro, pošto imam drugi item. Ceo. Ču da isključim, nasa sam isključio. Želim malo agresivnije da igram, onako bezobraznije. I de mi je Sherilda. Okej. Imaju dosta armora. Če? Hvala Bogu, vrat. Klima hoće da radi, vrat. Refuzuje da se ugasi, vrat. Ajde da vidimo koliko sad damage odilamo. Ajde skoči. Ajde skoči da te prebijem. $400, nije strašno. Sa Sherildom počinje baš da boli. Ne, nisam gruzvicu pogodio. Snipe. Okej. Jel imam za 2 Q? Ne. Okej. Koliko para? 500. Ali to nije, mislim, je li to mnogo? Realno jeste, bro. Lik bacio lošu reakciju. Znači, Sherilda kad se uzme, onda boli, bro. Daj to kanon. Treba još ovoliko. Mislim, u najgorem slučaju ću prodati onaj item, ali ne bi. Ne bi baš da prodajem. A, kako počinjem zuba da malo više, od kad sam počeo da bacam ovako. Mrtva se. Neee. Ajde, dajte mi neki asist, nešto. Ili ću... Pa mogu da čekam u najgorem slučaju. Da, zašto se brzo puni ovdje pade? Čekat ću možda 5 sekundi, 10.
Uff. Okay. Neću ni čekati 10 sekunde, čekao sam, brate, 2 sekunde. Koliko gore sam dobio od ovoga? 4. Šta je ovo? Okej, okej. A, treba mi još malo cooldowna, jel treći item treba? Četvrti mislim. You're not out of spell of here. Enemy double kill. Ace. Zapravo ja mislim da kada ovaj item dobije da to može da radi, ili možda, apsolutno nisam siguran, nemoj da me držite za reč. Kupit ćemo Warhammer, bora uvijek damage-a više. Samo damage abuser. Game je mnogo bliži nego što 35-39, ja sam mislio da ih mi gazimo. Da vidim, jednom. Ok, vidite, sad mogu dva puta. Ovo, gdje si joj? Hoću ovo kulu da uzem više nego leba da jedem. Da sam je ubio ranije, dobio bi onaj Duskblade i možda bi mogo da bežim. Kom je egzo... On ima egzoz. Svaka čast, doktore. Moj brat. Sam, brate, ne da bog reakcija. Polako li sigurno čankujem? Da, moram da sam blizu ovoga da bi, da bi... Opa. Ja ga čukam, a u Hammer, u ovoj čekić formi buraz čukate baš jako. Ali koristim je dovoljno. Više ga igram kao range heroja. Mislim, boli mi ovdje, 450 damage-a na ovom Nautilusu nije malo. Gledam.
A? Razbio sam minjona. Koz mi je bacio jedan. Ajde da vidimo sad, Spiro Shoji. Pa da, Black Cleaver zvuči najbolje. Šta je ovo lik? Opa kao tiš. Ne, on nije umro još uvek. Ili on otišao AFK? Ne, lik je level 18. Nije, on je zapravo, on zapravo kao samo neće da umro. Bude, znam da mi je cilj da gubim sad. Ali nemamo CC-ve. Evo, zamislite da igrate Aram i vi ste KDA igrač u Aramu. Dajte, bra. Dajte, bra. Tebra, mogu se pomerim, Zilan i Nautilus smo uhvatili u mašincu. Stun, slow, stun, slow, stun, slow. Kako sam ga našao? Ne, ne, svakom u čas. Treba izdržati u Aramu da imate, vrate, samo knjigicu. Sam booster. A lik je ladno da izgubi game, samo nije, znaš, ja ne znam kako ovo njemu zabavno, lik ništa nije uradio. Ceo game. Mislim, gle, ne mogu da se žalim, kao dao si nam win. Al kao, da li ti je toliko stalo do KDA, bro? Znaš da sam mislio da je AFK, evo, majke mi, ja sam, ja, kao, puro se, nisam ga vidio što je najcrnje. Teo sam da mu propasti, teo sam da gubim jednom, da mu bukvalno onako izgubim. Da mu je... Ali nema vez. Nije loše. Bukvalno living the game. Bukvalno living the game. Hvala puno što ste gledali, nadam se uživali.
Solo kick and like alarm uvek pobedite. Boros kad izgubite solo kick game uvek alarm pobedite. Tako da to, tako to ide. Hvala puno što gledali i vidimo u sledećem streamu. Ćao!